Probudio si se u srednjovekovnom italijanskom gradu. Biti slabi, sve je maglovito, lica mutna, slova beže, a pomoći nema, jer naočare još ne postoje. Sve se menja krajem 13. veka u Veneciji. Pojavljuje se pravo čudo od stakla, prve naočare, napravljene od kvarca. Međutim, pomažu samo dalekovidima. Nema drške, drže se rukom ili samo lagano naležu na nos. Ali evo detalja koji zvuči kao misterija. Naočare se prvi put pominju 1306. godine, kada Giordano da Pisa beleži da su nastale 20 godina ranije i da on poznaje njihovog tvorca, a ime nikada nije otkrio. U 14. veku naočare postaju simbol učenosti. Monasi, filosofi, pisari, svi ih žele. A u 15. veku stižu i modeli za kratkovide, baš u trenutku kada Gutenberg štampa prve knjige. Odjednom, cela Evropa želi da vidi bolje. I ti sa njima kupuješ prve proto-naočare. Šta misliš? Da li bi uopšte bilo renesanse da nije bilo naočara? Piši u komentarima.